Zdravo, Mučići. Danas će deda da vas nauči kako da napravite gris knedle za supu. Vrlo je jednostavno, a vrlo sukusno. Znači ovako. Prvo ćemo da razbijemo jedno jaje. Odvojit ćemo belanjak od žumanjka. Kratko ćemo ga ulupati. Napravimo sneg, znači dosta je samo da se malo ovako belance ulupaju. Dodat ćemo žumanjak. Pa ćemo i njega. Ništa preterano. Dodat ćemo sveži peršun, ako imate, ako nemate, može i suvi. Dodat ćemo malo po malo pšeničnog riža, ali nemojte sipati mnogo odjednom, zato što moramo da dostignemo određenu gustinu. Nemoguće je proceniti koliko tačno griza treba, zato što zavisi od veličine jaja i koliko su jaja sveža i koliko su tečna. Od prilike ovo bi bila neka gustoća koja nam je potrebna za knjede. Ono što je još bitno, nije obavezno, ali ja volim, dodat ćemo malo prstohvat soli. Sve promješamo ponovo. To je to. Evo ovako, kada supa zavri, stavit ćemo malu kašičicu kafenu u supu da se dobro ugre. I krećemo da stavljamo knedle. Možete supu i da smanjite, ne mora biti na najjačoj vatri. One se vrlo brzo skuvaju, znači bit će gotove posle nekoliko minuta. Možete slobodno isključiti supu, sama temperatura ringle je dovoljna da skuva knedle, možemo ih skinuti posle i prijatan ručak.